12.000 ljudi godišnje poseti muzej veštice Mare koji se nalazi u Istri u okviru kaštela Morošini Grimani iz 15. veka. Rajčani misle da bi i oni u svoju turističku ponudu osim pivnica mogli da uvrste, na primer, muzej Vlaške magije. Hej, dobrodošli u svet Vičena, a ja sam veštica Mare. Ja sam vaša domaćica i neću vas začarati. Ovako goste na ulazu u kaštel Morosini Grimani u Savićenti u Istri dočekuje vještica Mara, lokalna legenda koja je nepravedno bila optužena za vračanje, a u stvari je samo lečila ljude. I upravo na istoriji iz 15. veka ovde su formirali svoju turističku ponudu, a gostuju je iz godine u godinu sve više. Osim što ćete upoznat Mare uživo, naravno s onu stranu groba, isto tako ćete upoznati i njene lokalne monstrume, njenu mačku i njenog vječnog pratioca demona orka, ali isto tako ćete i malo doživjeti naš kaštel iz onog doba, znači iz doba renesanse, tamo negdje prelaska 15. na 16. stoljeće, tako što ćete se baviti malo streličarstvom i malo ćete nas braniti, osim lukom i strijelom, isto tako i mačem i štitom. U muzeju vještice Mare puno je tajni, ali i zanimljivih sadržaja koji su prilagođeni potrebama savremenog turiste. Zahvaljujući knjizi Kristofora Apolonija, jednog svećenika od nekoć, koji nam je opisao i lokalne monstrume, ali i načine kako se od njih braniti. Tako da ćemo vas uvesti u taj svijet kako da mirno spavate noću. Istrani dakle imaju vješticu Maru, a Srbi svoja mitska bića i legende. Tako su Rajčani, koji su u okviru projekta GIZA, EU za kulturno nasljeđe i turizam, obišli Sloveniju, Hrvatsku i Italiju, došli do novih ideja koje se u njihovom selu mogu primeniti. Pre svega, kako od vlaške magije napraviti turistički brend? Vlaška magija kao poseban sektor je za sada ostala dosta nepoznata strancima, a i ljudima širom Srbije. I mislim da bi im to bilo vrlo interesantno. Nekima bi možda bilo malo i jezivo. U Rajcu i Rogljevu također postoje i groblja puna predhrišćanskih simbola sa 1500 spomenika bez imena umrlih, koja za ljubitelje mistike mogu biti turistička atrakcija. A zašto Srbija ne koristi svoje vampirske mitove za privlačenje turista onako kako to radi Rumunija? Koliko njih danas dolazi da obiđe vodenicu Save Savanovića i plaše li se da prespavaju u blizini? Koji koliko zarađuje na vampirskim turama? Da li je i prvi vampir bio Srbin? O tome razgovaram ovoga jutra sa mnom u studiju Aleksandra Mikata iz Turističke organizacije Beograda i sektolog Dimitrije Pastuović. Uskoro ćemo uključiti Dragomara Jagodića iz Zarožja. I samo trenutak. Imam ovdje ime Zorana Mujbegovića iz Valjeva koji će nam razjasniti čiji je Sava Savanovića. Pitamo i vas da li bi vampirske ture po Srbiji privukle turiste. Odgovore pošaljite na brojeve telefona koje vidite na ekranu. Evo ovako, gospodine Pastuoviću. Da. Jedina srpska reč koju su prihvatili svi svetski rečnici je vampir. Da. Da li je prvi vampir zaista bio Srbin? Pa po ovoj dokumentaciji uredne Austro-Ugarske monarhije Beča, da. Prva epidemija vampirizma jeste bila ovde i to je bilo... Mi smo imali epidemiju vampirizma? Da. Mislim da je 1725. Slagaću vas možda za godinu. Jeste 18. vek. Jeste 18. vek. U to vreme kada je taj deo Srbije bio pod protektoratom, znači Austrije, i bio jedan seljak iz Kisiljeva, to je u okolini Srebrno jezero današnje, u okolini Požarevca, koji je umro i počeo da se javlja prvo svojoj ženi, napadajući svoju ženu i na ovaj i na onaj način. Petar Blagojević. Petar Blagojević, čuveni Petar Blagojević. I ubrzo posle toga veliki niz ljudi je počeo naglo da umire. Naglo da umire. Na konto čak je Austrija je poslala svog doktora Frombalda, koji je bio carski lekar, koji je uredno dokumentovao sve to zajedno, zapisao kakvi su oni pedantni. I na kraju on je morao zbog naroda da dopusti da se to reši kao u tursko doba. Oni su posle
dosta vremena otkopali Petra Blagojevića, koji je bio totalno sačuvan, rumenih obraza i crvenih usta. Njega su, probili su mu glavu, kolac kroz srce, odsekli su mu glavu, zapalili su ga, morali su zbog naroda to da dopusti, inače Austrijancima, oni su se ježili na sve to. Tako da je to, i to je od tad potiče, od tad je reč vampir ušla u rečnik na osnovu toga. Pisalo se o tome, pisalo se. Lord Byron je, znači, posle pisao po tome, imamo Polidora, imamo Lefanu, austrijske novine su pisale, pa na osnovu toga je nastala čuvena bohemijska princeza Eleonora Schwarzenberg, čini mi se, koja, međutim, ona je žena bolovala od karcinoma. Ali nju su nabedili kako je ona vampir. To je u Bohemiji, to je onaj deo Nemačke prema Češkoj. Naravno, to nema veze sa tim. Sa drugi slučaj vampirizma imamo, to je Pavle Arnaut, medveđa kod Trstenika. Veoma sličan slučaj. On kaže da je, pošto je Arnaut, to je turski plaćenik je bio, i ratovao je da je njega u Grčkoj ujeo vampir, koga je on na neki način savladao i ubio. Posle njegove smrti takođe se događa isto. I tu nastaje, znači, euforija za vampirima, priče po celoj Evropi, priče o, međutim, imamo i vampir je reč, legenda slovenskog porekla. To imamo pogotovo, imamo u Ukrajini, Rusiji, imamo u Grčkoj, imamo u Vlaškoj, na primjer Drakula nije u Transilvaniji, on je u Vlaškoj kneževini i tamo vampira zovu Strigoj. Strigoj. Naprimjer, u Ukrajini ga zovu upir. Mi ga zovemo vampira. Naša reč je ušla, znači, u svetski. Pa zbog toga mi smatramo smo mi prav postojbi na vampira. Pa jesmo. Imamo vampiro, vampire, i tako na svakom jeziku, znači, reč potiče od nas. Ali kako je onda, kažete, slavni Petar Blagojević, slavni vampir, ipak Sava Savanović je nadmašio u velikoj, u ogromnoj meri njegovu slavu. On je naš najslavniji vampir. Jeste, ali Sava Savanović je više mit. Ja ne znam da li postoje dokumentovani podaci da on postoje uopšte. To je Vodenica u Zaružje, to je sad, vidim da je sporno, da li je Bajna Bašta, da li je Valjevo. Sve ćemo to da rešimo. Ja imam kumove u Bajnoj Bašti, znam da ga oni svojataju, da je međutim, to je lik iz pripovetke Milovana Glišića posle 90 godina. Gde se pominje Sava Savanović, imamo ga u našem čuvenom horror filmu Leptirica 1973. I pominje se u još par knjiga se pominje Sava Savanović. Da li on realno postojao, ja to ne znam. Prema što uključimo naše sagovornike. Zar je uopšte važno da li je postojao Sava Savanović? Mislim, turizam je i realnost je ono što ljudi misle. Šta je najvažnije, Aleksandra? Transilvaniju poseti godišnje 2,5 miliona turista. A koliko Vodenicu Save Savanovića? Ne postoje podaci, ne postoji ni put. 11 turista. Praktično niko ni ne zarađuje od Save Savanovića. A sigurno i Slovačka ima lepe dvorce, ali niko ne zna za njih. Svi znaju samo za Transilvaniju. Prava je šteta što ni Kiseljevo ne zarađuje na Petru Blagojeviću. Ljudi, pa tako da turisti kad odu slikaju se sa onim znakom za ulazak u selo i pronađu grob i to je sve. Ali samo da napomenem da je recimo Veliko Gradište imalo priliku da na tome zaradi, jer je prvi kongres veštica održana upravo tamo, 2009. ja mislim da je bio septembar. Je li bilo interesovanja? Bilo interesovanja, ali to nisu bile one prave veštice, to nije bio okultizam, nego to jednostavno treba iskoristiti sve što ljudima zanimljivo, a ljudi vole malo da se plaše i svakako im je zanimljivo. Vi sigurno niste čuli za selo Bašajid koje ima ikonostas Pavla Simića i tu je bio Sava Trlajić koji je kasnije odran živ na Velebitu, ali hoću da vam kažem da, a to selo ima 3000 stanovnika, za Kiseljevu ste čuli. Šta da uradimo? Kako da Srbija zaradi od svojih vampira? Srbija ima ogroman potencijal. I ako Bajna Bašta želi da uzme Savu, neka ga uzme. Nije uopšte važno, jer Valjevo ne zarađuje na Savi, što je zaista velika šteta. I evo da sad recite mi da odete tamo i da imate Vodenicu u kojoj možete da kupite brašno Save Savanovića ili Milisavovu brašno. Koje bi kupili? Pa sigurno Savino. I onda bi se hvalili da je... Vampirsko brašno. Da, ljudi se trude da naprave brend. Znači, u Rusiji je brend Raspućin. Oni ga koriste, bez obzira na... Nije ni važno. Nije važno konotacija, da li je pozitivna, da li je negativna. Da, ali najteže je napraviti brenda. Mi imamo brende i mi to ne koristimo.
Prave šteta. Pričat ćemo o tome kako da iskoristimo te vreme. I još jedna napomena. Recimo, u Engleskoj postoji 95 ukletih kuća. I turisti idu da jure duhove. Mi stvarno mislite da tamo žive duhovi? Kakvi duhovi? Pa da organizujemo neki lov na vampire u Srbiji. Da. Da vidimo koliko će turista da nam se javi iz sveta, ko će sve da doće, da to napravimo. Ako se to prihvati kao šala i kao način da se zaradi, zašto da ne? U Pragu, mislim da 15 ili 20 evra košta tura večernja šetnja po Pragu, tražimo uklete kuće i duhove. U stvari je to istorijska tura, ali se prodaje na zanimljiv način. Zaista niko ne veruje da će videti tog duha. Ima i Amityville u Americi, bio sam isto takođe ukleta kuća koja se stvarno se dešavale neki paranormalni fenomeni. Stvarno je ukleta? Pa, kažu da jeste. Ko želi, on to i doživi. Ko želi, tako je, ukleta mu je. Da, ali da bismo mi u Srbiji organizovali lov na vampire, moramo utvrditi da vampiri postoje, ali tako? Da bismo to utvrdili, mi uključujemo sad dva gosta, Dragomana Jagodića i Zorana Mujbegovića. Zoran Mujbegović je iz Valjeva, a Dragoman iz Zarožja. Dobro jutro, da li se vidimo, da li se čujemo? Hajde prvo da čujemo Dragomana iz Zarožja. Šta će nam on reći o vodenici Save Savanovića? Odakle nam se javljate i šta se dešava kod vas u selu? Ima li vampira i dalje? Pa evo, mi se javljamo tačno iz sela Zarožja. Tu blizu, na 3 km do vodenice Save Savanović, koji smo krenuli u obnovu, koji je pomogao i jedan ovog gospodin Miodrag Vujetić. Podigao je vodenicu tu, počeli smo da to malo obnovimo, da sredimo, da imaju ljudi sada vide i da mogu da dođe, da uživaju tu malo, da raskidaju i tako. Jel dolaze ljudi? Još samo vas čujem. U kojoj meri turisti dolaze kod vas? Da li dolaze ljudi? Koliko se interesuju? Šta vas pitaju? Pa, je li postajao Sava Savanović, gdje je živio, kud je se kretao i tako. A šta vi odgovorite? Je li postajao Sava Savanović? Evo i mi se to u studiju pitamo. Je li imate vi materijalne dokaze neke? Imamo sigurno. On je postajao tu i znamo tu. Ima jedan grad gdje je sahranjen, blizu Vodenice. Pa li imate vi u selu familiju Savanovića? Je li imate potomke Save Savanovića? Pa da na osnovu toga... Pa ima li je to, ali je to već dugo staro, to je staro, 150-200 godina. Dobro, idemo sada i do Zorana u Valjevu. Vi ostanite na vezi, na linku, da čujemo šta će nam on reći. Dobar dan i vama. Evo, čuli ste šta kaže naš... sagovornik iz Zarožja. On kaže da je Sava Savanović odatle i da je vodenica zapravo u Zarožju, a ne u Valjevu. Šta vi kažete? Ili imate dokaz da pobijete ovu tvrdnju? Pa, ja ne da imam dokaz. Ja sam napisao knjigu o životu Save Savanovića i Sava Savanović je jedna zanimljiva ličnost. Cela u knjizi se tačno nalazi gde odakle su Savanović, oni su iz Kozarske Dubice došli prvo u Bajinu Baštu, zatim prešli u Gradac, u selo Gradac, napravili kuću, živeli, na kraju je, tu je došao deda Save Savanovića, a onda cela priča ide tako da Sava Savanović prvo ima vodenicu na Gracu, a zatim odlazi u Taor, Sremuš, Ilju, Beli Luk, da bi pomogao mu u uzdravljenju njegovom, jer on u stvari bio bolestan od kletve koji je dobio njegov pradeda u Bosanskoj Dubici. Zatim odlazi u Zarožnje i tu postaje vampir. Znači, napisano je i postoje dokumenti o tome tačno odakle su Savanoviću, koliko su živjeli u Valjevu, otac Save Savanovića je bio trgovac koji imao radnju u Tešnjaru. I cela ta priča postoji. Koga ona, da li ona nekog interesuje, da li ne, ja zaista ne znam. Ja knjigu imam, napisana, iza je knjiženi klub Valjevo i sve se može u njoj pročitati o životu Save Savanovića. I kako je boravio u Gornjem Taoru, i kako je završio u Zarožju, i kako je živo i rodio se u selu Gradac u Valjevu, pored Valjeva. Znači, ova priča na neki način miri vas iz sela Gradac i sela Zarožje. Jer često ste se prepirali da li je Sava Savanović iz jednog ili iz drugog mesta. Zapravo, on je živeo i u jednom i u drugom mestu.
Da, on se rodio u Gracu, živeo u Valjevu i bio je isto od svog oca nasledio i bio je trgovac nasledio, a onda ga je stigla ta kletva Ali Mustafe iz Bosanske Dubice, kletva Borović i Savanović i krio se ovo ono i na kraju je pobegao kod svojih prijatelja u Gornji Taor, živo je tu nekoliko godina i pred smrt zadnjih 5-6 godine otišao u Zarožje i tamo su se dešavale sve te, da tako kažem, čudne stvari koje su počele pre svega u selu Gradac u Valjevu, tako da ima tu jedna skrivena soba u kojoj on, kada mu dođe ta potreba da za krvlju, zatvarala ga je njegova majka i otac su ga zatvarali u jednu sobu koja je potpuno bila sakrivena i niko nije znao za nju. Ona se otkrila, pa nedavno se i otkrila ta soba. Tako da, mislim, ljudi mogu da veruju da li je živeo, da li nije živeo. Knjiga ima dosta podataka o tome šta se sve desilo i ko je bio Sava Sranić i kako se zaljubio u čerku trgovca iz Užica koji je bio u Valjevu. Tako da je to jedna, za mene, jedna normalna priča o čoveku koji je boravio, živeo u Valjevu i umro u Zarožju. Morate nam, Zorane, doći u studio pa da pričamo na tenane. Ovako vas pratimo s pažnjom, ali vas i ne čujemo baš najbolje i ne vidimo vas lepo. Evo, samo da čujemo sad i Dragomana šta on kaže na ovu priču koja vas je pomirila. Evo, rešili smo jednu bar misteriju. Odakle je? Pa, vidite, Sava Savanović je... On je došao tu, ali nije tato da je živeo, nikad nije živeo u Valjevu. On je živeo tu jedno selo, zaseo se zove Lazice. Tu imaju i danas postoje te zidine od kuća gdje je on živeo. I on je boravio u toj vodenici i bio je, evo je brašno. Tu je živeo mnogo godina. Živeo je tu 35 do 40 godina, tako sam ja čuo. Nikada ja nisam čuo ni od koga od tih mojih starih ljudi da je on živeo u Valjevu. Da čujemo sad gospodina Zorana, jel može on da se uključi, jel čuje on šta vi pričate, verujem da čuje. Ma, čuo sam i u redu je, normalno, ja sam rekao, on je živeo u Zarožju, ali je rodio se, živeo, porodica Savanović je poreklom iz Bosanske Dubice, došli su, pobegli su od krvi, znači zbog krvne osvete, cela, zatim su imali kletvu. Cela je priča mnogo duža nego što je ovaj razgovor i ja ne bih želeo ni sa tim da se raspravljam. Knjiga postoji, dokazi su u njoj, tako da koga interesuje može da pročita knjigu, da vidi, da obiđe ta mesta u ostalom. A jel možete samo za kraj vašeg gostovanja da nam kažete, jel ima i dalje Zorane vampira u Valjevu i okolini? Pre nego što čujemo ponovo Dragomana. Pa, ne znam na koje vampire mislite, vampira uvek ima. Vampire kao što je bio Sava Savanović. Pa to sad... Šta je s njegovim potomcima, ima li? Ima, ne bih rekao da ih ima. Ali, verujem da će se uskoro pojaviti. Aha, pojavit će se. Dobro, još vas, gospodine Dragomane, za kraj, dok čekamo da se u Valjevu pojave vampiri. Vidite, ta knjiga o kojoj gospodin govori, to su oni pisali, njima kako je njima nekome odgovaralo. Ali vidite, tačno je da je on došao iz Bosne i on je se prešao tu preko Rogačice i u mestu Zarožju, on je se nastanio, tu je živeo, tu je boravio, tu je radio i tu je umreo. Tu je proveo 30-40 godina, tako su mi rekli ti naši ljudi. Jasno. Hvala na uključenju. Evo, Aleksandra, mi ne možemo se dogovorimo odakle je sad. Da, ali pogledajte koliko je fantastično. Nama u Beogradu su najbrojniji turisti, recimo iz Bosne i Hercegovine. I sad zamislite, oni mogu samo da žive... A jel vole oni vampire? Pa sigurno, ali vidite da je poreklom bio odatle. Eto razloga da oni dođu. I sad zamislite tu kružnu turu, gde oni dođu u Beograd, odu na Kalemegdan, tu napravimo, imamo podzemni Beograd. Možemo da napravimo i turu, tražimo duhove. Tura strave i užasa, da se zove. Ne, ali u isto vreme možemo da im prodamo
sve, jer oni nastavljaju dalje, odu do Valjeva, prošetuju tašnjaren, kupe nešto, prodamo i protu Mateo Nenadovića, nastave do Vodenice, imamo i lokalne vodiče koji nemaju cenu. Mislim, čuli smo ih. Pre nekoliko godina su dolazile grupe iz Hrvatske i išli su u Majdanpek, u okolinu Majdanpeka. Znači, to su bili minibusevi i čitav konvoj je dolazio. Naravno, išli su kod jedne bake da im vraća u olovo. Aha, zbog toga? Ma, naravno da niko nije verovao u to, jer ima i sada Selma saliva stravu. Ali oni su išli i do Bora i išli su i u Pivnice. Mi tu baku da uključimo u našu pomogu. Da uključimo babu, jer oni možemo da prodamo i krastarenje drinom uz sve. U salivanje olova. Pa salivanje, da. Hvala, Aleksandra. Evo, za sam kraj, gospodine Pastuviću, odakle Glogov kolac i beli luk? Samo ukratko nam kažete to, pa nam onda u studio stižu i ministar Vanja Udovičić i glumci Igre sudbine. Dobro, ovo je ovako. Glogov kolac je poznat, znači to je drvo kojima jedino po predanju može da se ubije vampir po tim legendama, a beli luk možemo da nađemo i evo da razmislimo logičko objašnjenje. Naprimjer, beli luk je odličan antioksidant i odličan prirodni antibiotik. Recimo, kada imamo parazite, crvene gliste ili slično, može da se leči belim lukom. A šta je vampir po predanju nego parazit koji živi jer se hrani tuđom krvlju? Tako da ga, znači, ja bi sa te strane bi tako gledao to. Eto, ja iz svoje glave. Kako se vam dopada ova naša ideja da organizujemo vampirske ture? Pa mislim da bi privuklo ludaki i sektaši iz celog sveta. Mislim da je to loše? Ali treba znati to i ako se napravi u nekom drugom smislu gde neće dolaziti, jer ja znam šta se dešavalo u Kisiljevu i na groblju na kome je sahranjen Petar Blagojević. Okupljali su sektaši, išao sam više puta tamo i tako. Inače, ja volim taj folklor, volim tradiciju, volim sve, samo mislim da bi to ispalo malo drugačije. Dobro. Hvala vam na gostovanju. Evo rezultata glasanja. Da je reklo, da vidimo... Da li su vampirske ture po Srbiji, da li bi vampirske ture po Srbiji privukle turiste, mi smo pitali naše gledalce, da je reklo 98 čak odsto gledalaca, a 2% samo njih je reklo ne. Tako da, Aleksandra, preostaje vam samo da uzmete gospodina Pastuovića za konsultanta i da on odmah može da prepozna te sektaše i da ih odstrani iz te naše ture. Hvala vam, gospodine Pastuoviću. Hvala, Aleksandra.